Drugari, zdravo! Danas ću vam pokazati kako da sami, uz malu pomoć odraslih, napravite ukusan voćni jogurt sa malinama i bananom. Pogledajte kako se priprema. Od pripremljenih 7 dl vode, 6 sipamo u šerpu, a 1 dl ostavimo za kasnije. Dok čekamo da voda progri, uzet ćemo 2 pudinga sa ukusom vanile, sipati posudu dodati 7 kašika kristal šećera suve sastojke promešamo i onda im dodamo onaj 1 dl vode koji nam je ostao od onih 7 i sve promešamo. Dok čekate da voda proključa, slobodno možete opevati neku pesmicu, brojalicu. Ovaj deo oko kuvanja pudinga neka vam pomognu odrasli. Sve ostalo potrudite se da uradite sami. Kada proključa, sklonimo sa šporeta i zakuvamo pripremljenu smesu. I vratimo na šporet još jednom minut do dva da kuva. Ovako pripremljen puding ostavljamo da se ohladi. Dok čekamo, pripremimo voće. Jednu ili dve banane, po želji, izgnječite viljuškom i to isto učinite i sa malinama. Ovo je zabavno. Možete ostaviti i malo komadića, pa će biti i to ukusno da se gricne. I maline izgnječite sa viljuškom. U ohlađen puding dodajemo jogurt, ja sam spremila 3 dl, a vi možete više ili manje, po izboru. Evo ovako, i sve dobro promešamo. Ovo je gustina sa 3 dl jogurta, ukoliko volite ređi voćni jogurt, slobodno dodajte još jogurta. Možete koristiti voće koje god želite, možete 2-3 vrste voća, sve izmešati u istu smesu, a ja ću sada posebno staviti u jednu činiju sa malinama, a u drugu sa bananom. Sada sledi najzanimljiviji deo. Možete pozvati vaše ukućane u vašu poslastičarnicu da izaberu voćni jogurt po svome ukusu. Od banane, od maline ili kombinaciju. Moja kombinacija će izgledati ovako. Prvo ću malo sa ukusom banane. Jedan sloj. A potom sa ukusom maline. Zatim opet sa ukusom banane. I za kraj malina. Za dekoraciju ću iskoristiti malo čokoladnih mrvica. Za ljubitelje maline, samo sa ukusom maline.
a za ljubitelje banane samo sa ukusom banane. Društvo moje, to je to. A sada slijedi najslađi deo, degustacija. Uživajte, dragi moji.